poklone dobroj deci. Ali on nije sam. Njemu pomaže i njegova baka Mraz. A njih dvoje žive daleko, daleko na severnom polu u čarobnom dvorcu iz bajke. Pogledajte. Deda Mraze, moramo da požurimo sa pakovanjem poklona. Nova godina samo što nije stigla. Evo, bako, još malo i gotovo. Deda Mraze, brzo dođi. Pa šta je, bako, što me sad zoveš kad... Pogledaj, pa deca već stigla. Već stigli. Deda Mraze, pogledaj koliko ovde ima lepe i pametne dece. Pogledaj. A svi su lepi. Jel da? Da. Hoće li svi da dobiju poklone? Pa naravno, bako, ja spremam poklone za svu dobru decu. Pa to je divno. Jao, deco, zamalo da zaboravim. Zamislite, ovaj naš princ iz dvora neće dočekati ni Novu godinu, ni Deda Mraz. Neće, pa neće. Traži pravu princezu s njom da čeka Novu godinu. Da, pravu pravcatu princezu. Kuda je lako danas naći pravu princezu. Evo ja mislim i ništa ne mogu da smislim. Pući će mi glava od silnih briga. Pa da, kao da je meni lako. Ja jako dobro razlikujem koja je devojčica princeza, koja nije. Da, evo na primjer, prave princeze su uvek lepe, jel tako? Da. Pa da, a one lažne, one nisu. U stvari je obrnuto, lažne su lepe, prave nisu. Pa to ja kažem, prave princeze nisu lepe, a lažne su lepe. Ne, Deda Mraze, ti si rekao prave su lepe, a lažne ružne, a ja sam rekla lažne su ružne, a prave su, brate, Bako, to i ja kažem, prave princeze su uvek lepe, lažne nisu lepe. Eto, izgleda da smo se mi spunili. Deda Mraze, da pozovemo mi pričalicu da ona ovde proveri. Da, može. Pričalice! Evo me, izvoli Deda Mraze. Molim te, proveri među ovim lepim devojčicama koja može da bude princeza. Ja, baš me zanima, proveri. I mene zanima. Ajde, pričalice. Deda Mraze, čekaj, pa ti znaš da će to biti jako težak Pa zadatak. ajde, probajte samo. Jao, čekaj da vidim. Ajde, ko će da bude princeza? Ja. Ajde, dođi, kako se zoveš? Mašo, kako si slatka, okreni se ovako da te svi vide. Molim vas, drugari moji, pogledajte kako je Maša lepa i slatka. A kad joj stavim ovako jednu krunu, kažite vi meni, jel Maša može da bude prava princeza? Da. Pa može, ajmo jedan aplauz za Mašu. Ja, Maša, hvala ti puno, baš si mi slatka, vrati se na mesto. Ko će još? Ti si rekla, dođi. Kako se ti zoveš? Ivana, dođi kod mene. Tako. Jao, molim vas, pogledajte, drugari moji, Ivanu kako je ona slatka. I ovako sad kažite, Ivana može da bude prava princeza? Da. Pa dajmo aplauz za Ivanu. Prelepo, Ivana, hvala ti puno. Jo, drugari moji, ma vi ste sve tako lepe i slatke. Jel vidite kako je težak zadatak da se pronađe prava princeza? Počinje nevreme. Neko kuca. Deda Mraze! Šta je bilo, pričalice? Deda Mraze, neko kuca. Neko kuca. Ako neko kuca, to znači da treba i da mu otvorimo, jel Pa tako? da, treba da otvorimo. Pa treba da otvorimo. Ajde, pričalice. Pričalice, idi, otvori. Ma neću vama ja sam Deda Mraz. Hajde, otvori. Jao, ko li je to sad u ovo dobu? Ne znam, ko može? Baš me zanima. Jao, Deda Mraze. Šta je? Napolju je neka devojka. Moli da je primimo u dvor da se sakrije od kiše. Kakva sad devojka? Kakva devojka? Najobičnija devojka. Ako je najobičnija, nek vide odakle je došla, ne zanima. Neka ide, brate, odakle je došla. Ali Deda Mraze, ova devojka kaže da se izgubila i da nema gde da se skloni dok ne prođe ovo nevreme. Ej, pričalice, kako tebi izgleda ta devojka? Da li je lepa ili možda nije lepa? Je lepa ili ružna? Pa ne znam, čekaj da proverim. Aj, proveri. Stvarno ne znam. Pa Deda Mraze, kako da ti kažem, nije baš lepa. Znao si. Ne, nije ona ni ružna uopšte. Kako sad nije lepa, nije ni ružna, kakva je onda? Kakva je? A mokra. Mokra, Deda Mraze, do gole kože. Jao. Ači! Evo Kija. Sad se
još i prehladila. Ja, osetio sam. Šta? Pa da to nije neka princeza. Pa da nije neka princeza. Idi, Pa pitaj, ne znam, molim. čekaj da idem da pitam. Idi, pitaj. Baš bi voljela ja da je princeza. Deda Mraze Da. kaže da je princeza prava pravcata princeza. Kaži joj, primit ćemo je u dvor. Pa nego šta priča? Čekaj. Šta? Kaži da ćemo to najprije da proverimo. Moramo da proverimo. Čekaj. Šta je sad? Pa kaži da ako nas je prevarila, teško njoj. Joj, ako nas je prevarila, teško njoj. I gdje će dobiti poklon za novu godinu ako nas je prevarila? Au, deco, šta? Ako ova devojka u stvari uopšte nije prava princeza? Ako nas je prevarila, teško njoj. Hej, ima li koga? Hej, ima li koga? Šta? Nema nikoga. Kako mogu da me ostave samu da čekam na ovoj kiši? Smrzla sam se. Ači! Eto, i prehladila sam se. Može se desiti da se razbolim. Teško meni. Ja sam se izgubila, šta sad da radim? Princesa sam prava što bolno pati, gde je princ da mi muke skrati? Princesa sam prava i pevam pesme, a princa nema da mi priđe nasme. Princesa sam prava što bolno pati, gde je princ da mi muke skrati? Princesa sam prava i pevam pesme, a princa nema da mi priđe nasme. Plačem sad, u isto vreme neka svako zna, i tužna sam i nesrećna, što princa nema da mi snage da. I pevam ja i plačem sad, u isto vreme neka svako zna, i tužna sam i nesrećna, što princa nema da mi snage da. Nevreme. Šta? Jel to neko plače? Ne. Znači, učinilo mi se? Da, učinilo ti se. Pa zašto plačeš? To nije tvoj problem. Ali ja želim da ti pomognem. Ne treba meni tvoja pomoć. Pa ipak, ja sam princ i živim ovdje u ovom dvorcu, pa sam mislila... Toliko gore što živiš u ovom dvorcu, molim te, produži dalje, ostavi me na miru. Joj, ali tako ćeš se prehladiti. Pa neka se prehladim, neka se i razbolim, neka. Još si tu. Dobro, idem kad si tako svojeglava. Srećan ti put. Izvini da te pitam samo nešto. Da ti nisi slučajno neka princeza? Pa to je već moj problem. Želim samo da ti kažem. Ako nisi prava princeza, onda nisi dobrodošla ovdje. Joj, pa stani, nemoj da plačeš. Dozvoli da ti objasnim. Kad me tuga ponekad treba, verujem tada ljubav mi treba. Kad me tuga ponekad svlada, verujem onda ostaje nada. U ljubavi nema ništa ružno, u ljubavi nema ništa strašno, već samo lepo i nežno, već samo lepo i nežno je važno. Kad nas tuga ponekad vreba, verujem tada ljubav nam treba. Kad nas tuga ponekad svlada, verujem onda ostaje nada. U ljubavi nema ništa ružno, u ljubavi nema ništa strašno, već samo lepo i nežno, već samo lepo
ja moram da idem da nađem pravu princezu, sa njom da čekam Novu godinu. Zbogom. Zbogom. Eto, on je otišao. S kim ja sad da slavim i da čekam Novu godinu i Deda Mraza? I tako, deco, dok je devojka plakala i smrzavala se, baka Mraz je smislila kako da proveri da li je devojka prava princeza i naredila je da ju se iz kuhinje donese zrno graška. Donela si. Donela sam, bako, izvoli. Joj, divno, pogledajte. Ja, bako, šta ti je sad to? Pa kako ne znaš, zrno graška. Ja da ne znam šta je graška, ja sam to jeo 100 puta. I šta ćeš sad s tim da uradiš? Uzet ću ovo zrno graška i stavit ću ti ga za vrat. Evo ovako. Jo, bako, nema žuljena, izvadi to ovako. Što žulja? Vidite kako žulja. Deco, a sada da proverimo devojku. Pošto kaže da je prava princeza, pa morala bi da osjeti ovo zrno graška, je tako? Pa da. Da je proverimo. Draga deco, tako je došao trenutak provere. Najpre ćemo da namestimo jedan krevet za devojku. Evo ovako. Prvo ćemo da stavimo jedan dušek. Devojko, izvoli, dođi, namestili smo ti krevet za spavanje. Hvala vam. Deda Mraz i baka Mraz su bili vrlo velikodušni i ljubazni, pa su te pustili da prenoćiš ovde u ovom dvorcu. Hvala. Sigurno si jako umorna, lepo se odmori i laku noć. Laku noć. Joj, što sam umorna. Konačno ću da se malo naspavam. Ju, kakav je ovo neudoban krevet. Ovde ima nešto što žulja. Hej, gde ste? Da, devojko, izvoli, što je sad bilo? Nešto me žulja u ovom krevetu. U krevetu? Da? Deda Mraze! Šta je bilo, pričalice, što me prekidaš dok pakujem ove poklone za decu? Izvini, Deda Mraze, ali ova devojka se žali da je nešto žulja u krevetu. Nešto je žulja. Pa da, šta da A radi? ti joj podmeti nešto mekše, pa je više neće žuljati. Pa više neće žuljati. Pa dobro, ajde. Znam, setila sam se. Doneću ti ja još jedan dušek, pa te onda više neće žuljati, jel može? Može. Dušek! Brže, molim vas, jedan dušek! Jel ima tu i neki dušek? Dušek! Evo ga. Voli. Jedan lepi dušek, vidi. Kako lepa boja, izvoli. Nadam se da će sada biti sve u redu. Laku noć! Laku noć! Sad ću konačno da se odmorim. Ja. Ne mogu da verujem. Kako me i dalje nešto žulja u ovom krevetu. Je zaspao, a? Ja zaspao. Deda Mraze, izgleda da je nešto žulja i još se vrti po krevetu. Pustite, neka zaspi. Zaspi se mu. Ne mogu oka da sklopim. Kakav je ovo neudoban krevet? Hej, gde ste? Šta je sad opet bilo, devojko? I dalje me nešto žulja u ovom krevetu. I dalje? Da. Deda Mraze! Jao, što si dosadna, pričalice, šta je sad bilo? Joj, Deda Mraze, pa izvini, molim te, ali ova devojka se još uvijek žali da je nešto žulja u krevetu. Da joj donesemo onda još jedan dušek. Pa naravno i to što pre. Što pre? Pa da. Evo roze. Dušek! Plan. Roze! Plan! Roze. Plan. Koji sam plan ili roze? Pa ja bi plan! Roze. Ja želim roze za devojčice. Pa jeste roze. Roze za devojčice, ajde. Evo, izvoli rozi za devojčice. I ne ljuti se, draga devojko, sad te više ništa neće žuljati. Laku noć. Laku noć. Jao, ste lepo, duše. Jao, ste super. Pa šta da radim? I dalje me nešto žulja u ovom krevetu. Hej, gde ste? Jo, majko milo, šta je sad opet? I dalje me nešto žulja
se još uvek žali da je nešto žulja i znaš šta? Šta? Evo, ona psuje. Šta kaže? Znaš šta kaže? Šta kaže? Kaže ovako, mene i dalje nešto žulje u ovom prokletom krevetu. Sramota! Pričalice, slušaj da ti kažem. Donesi sve dušek iz dvora, nastavi sa slaganjem i nemoj više da me zoveš molim. Sve dušek, sve. O, majko mila, dušeci! Svi dušeci mi trebaju iz dvora, molim. Brzo! Evo ga dušek jedan! O, jedan, ima još! O, drugi, ima još! Hvala! Jo, stigli su svi dušeci napokon iz dvora. Koja je ovo boja? Bravo! A ova? Narančasta. I sada najljepša boja. Plava. Jao, što je ovaj krevet sada mekan i udoban i joj, koliko dušeka ima. A mogu ti reći da ti je ova baš super kapa, znaš li kako mi dobro stoji? Ej! Slušaj me. Izvoli sve dušeke iz dvora i molim te spavaj više. Laku noć. Laku noć! Jao, što je udobno! Baš je slatko! Ej, sad ću da se nastav. Ništa od spavanja! Pa u ovom krevetu i dalje ima nešto što me strašno žulja! Ona je princeza. Bravo, braćota princeza! A, ja imam jedan poklon za tebe. Jao, prelepo. Draga deco, onaj princ sa početka naše priče nije otišao u svet, nego se vratio zato što se zaljubio na prvi pogled u princezu. Evo ga. Vratio se. Princezo, vratio sam se. Vratio si se! Pa da, zbog tebe. Stvarno! A što zbog mene? Princezo moja draga, želim da te pitam nešto. Da? Da li bih htjela sa mnom da čekaš novu godinu i Deda Mraza? Naravno! Srećna nova godina! Završio sa pakovanjem. Dobra je. Ja. Porastite, pa naravno. A da bi porasli moramo da jedemo i grašak između ostalog. Obećavate? Naravno. Pa da. Ja sam vam doneo poklone lepe, ispakovao sam i treba da ih podelim, ali bih voleo da i vi meni možda nešto poklonite. Pre nego što ja vama kažem. Ne čujem? Pa ajde dođi onda ne. Znaš li? Ajde. Naravno. Ajde. Samo da prvo kažem svima kako se zove. Bogdan.
Dobro, Bogdane, šta ti znaš da precituješ ili otpevaš? Hajde da čujem. Saonice, končići, praporčići, zvončići, vunene rukavice i rumene glavice. Teraj, teraj, drži red, škripi snijeg i puca led. Hajde opet svi u reč, škripi snijeg i puca led. Bravo! Bravo, Bogdane, moram da kažem da ovo prvi put čujem, a kod mnogo dece sam bio, verujte mi. Bravo, Bogdane, koji razred ideš? Treći. Bravo, srećan moj. Ajde vidim, dođi ti srećan moj. Sve zvoli. Kako se ti zoveš? Kako? Mina, baš lepo. Ajde da čujem šta si ti spremila, Deda Mrazu. Opet si nam došao s neke bele staze, da nam deliš kako se radi, Deda Mraz. Samo što je baba žena za nas, od tebe si vam sam gde je baba. A i ovo je rodio, ko su svoje srećnici uradili naša rodinu i sve. Ko ti jelo priprema, ko je našu piće, ko za tobom pakuje naša paketiće. Bravo! Evo, vidi, ja mislim da si na sva ta pitanja iz ove pesme dobila odgovore u ovoj predstavi. To je ta baka Mraz koja meni kuva, koja mi pomaže da spremam poklone. Je li tako? Da. A da, da čujem, jel hoće neko još? Ajde, dođi. Kako se ti zoveš? Vanja. Da čujem. Pršti, pršti, bela staza, evo Deda Mraz. Nešto stvari mi snijeg, umije kosi, otvorite mu šuta, poklone nam nosi. Meni lutku belu šuta da spava, meni pušku pravu da ubije lava. Meni loptu, meni pušku, meni lutku belu. Bilo mnogo radosti, mnogo veselja, put sreća, nova godina, Ivana Ina. Bravo! Ajde, dođi još. Ajde, dođi ti. Ajde da vidimo. Kako se ti zoveš? Mina. Mina, pa ja se sećam tebe od prošle godine, baš si porasla. Cijela graša? Pa da, zato je. Ajde da čujem. Bajka za decu. Deda Mraz je najdraži deka, njega vole sva deca na svijetu. Sa nestrpljenjem svi očekuju da ga dovezu Irvasi u letu. Irvasa ima ukupno 8, ali Rudolf je nekako glavni. Sve zbog nosa koji mu sveti i rasteruje mrak tamni. Saonice su raskošne kočije, na irvastima praporci od zlata, poklona puno reka nosi i ostavlja pred svaka vrata. Za novu godinu kad paze večer, sklopiš oči i trniš u san. Deda Mraza možeš da vidiš i da ti ulepša pravični dan, a usnit ćeš ga samo ako želiš. Ne daj da te i ruše snove, jer ovo je najlepša bajka, bajka za decu odrasle. Ja i ovo nisam čuo, mogu ti reći, prvi put, mnogo lepa bajka. Ajde, ti još, pa da krenemo da delimo poklon. Kako se ti zoveš? Vuk! Ajde, Vuče, da čujem ja, šta si ti spremio? Ova godina, evo postavlja svoj velina, da rede obasja i da se vole kući, kao rade u zajednicu, samo neka bude ljubav. Dragi moji roditelji, moram vama nešto da kažem, ja sam, meni je, kažete, aha, kako se ti zoveš? Ajde, Filipe, da čujem. Sanjao sam Deda Mraza kako nešto nosi. Ajmo aplauz jedan.
Bravo.